izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Kako da ti kažem, mi smo se razveli i prošao jedan period. I onda smo, mi smo i dalje bili u kontaktu. Mi smo se razveli, ali smo se i viđali, dete je bilo tu. Mi smo samo to odradili kao papirologe, znaš ono, idemo na sud i mi ulazimo u sudnicu i gledamo se, kao, znaš, mi se razvodimo. Znaš ono, mi jesmo, ali to nije bilo odjednom. To je vremenom, znaš, kad nešto ne ide, mislim, moram to da kažem, bit ću malo i otvoren, s obzirom da sam ja takav tip, ja nemam dlake na jeziku i otvoreno imam to, nemam taj kompleks, neku frku da nešto krijem ili šta ja znam. A to je kod svih nas, verovatno. Nema, ne postoji idealan brak. Ne postoji idealna veza, niko nije savršen. A to sad glumimo nešto kao, ja, nama je dobro, mi smo kući jednom drugom vade oči. To je istina. To ne može niko da mi kaže, brate, mi smo dobri, baš lepo funkcionuje. Nema šanse da, ne može, ne postoji, nema šanse da nešto. To je sastavni deo života. Mi smo imali te svađice, te ovo, te zašto. Ja sam ipak tada bio mnogo aktuelan. Putovao sam dosta diskoteke, klubove. Ta su bili aktuelne diskoteke. I punio sam diskoteke, išli smo i radio sam. Ona je bila kući s detetom sama, mlada. I nije pronašla sebe u tu celu priču. Nije znala, nismo mi očekivali da će to tako da bude. Kad je sve to krenulo, onda sam ja nosio bio na terenu. Ona je bila kući s detetom. Ma šta ja sad kako pa... S obzirom da je Džogani imao Slađu tada, oni su imali svoju grupu. Funky Gagi imao Anabelu. I sad ja kao jedan od Burazera, Džogani kao, čekaj sad, ajde da i meni žena peva. Bila je neka priča da i ona peva, ali ja sam rekao, ne moraš ti da pevaš, kuvaj ručak, čuvaj dete, pusti mene, pevaću ja za tebe i za mene. Ne moramo da budemo isti kao, recimo, Dr. Iggy, Duck, Džogani, Funky G, tako to. Oni su imali grupu kao pevačica. I ja rekao, što sad, ako budem ja, kaže, evo ga još jedan isti kao oni. I teo sam budem drugačiji. Tako sam ja i krenuo sam i ona je morala i jednostavno... Kada već nije išlo, jednom, dva put, tri put, to je trajalo, dok nije letala klompa neka, vuz, ja ulazim nešto, gde si, zašto, zbog čega, ja ne mogu više. Normalno, ja shvatam sve to, ali tako je bilo. Mi smo gutali, guta ona, gutam ja, tolerancija, sve je bilo normalno. Onda dođeš i sve ti više nije to to. I onda osjetiš da, ne da Bože, da dođe do onog najgoreg, jer to su ti afekti... U momentu kada čovek jednostavno postoji... Ne razmišlja. Da, jer može da dođe do toga, a imam dete. Mnogo je bitno da u tim pravim momentima, trenucima, doneseš, kako ti kažem, odluke. Da kažeš, e, sad stani, osjećam potrebu, mislim da će nešto da se desi. To mi svi moramo da imamo tu ručno. Ta fitilj može da bude kratak, može da... Sve zavisi koliko, kako. Ali ja kad sam vidio da je došlo, mislio sam da ako da smo ostali zajedno, mislio da bi to bio počeo rat. Znaš, ono, bata, nekako, molim, ne čujem, te kažeš, počeo rat. E, i onda sam rekao, tu je kraj. Je li brak neka vrsta žrtve, po tvojom mišljenju? Da moraš dosta toga da žrtvuješ da bi zapravo taj brak opstao? Sviđa mi se, mislim, baš fantastično. Ne, da mi se od onog lifta sve sviđa. Ne, ja sam sad kao na brodu. Kad krećemo? 10, 9, 8, idemo. Ne, zanimljivo pitanje. Izvini, možda ponoviš, malo sam otišao u Mars. Vratio sam se. Ne, si tu sada. Sad sam tu, izvoli. Jel brak jednostavno mora da postoji žrtva? Ne. Da bi brak opstao? Ne, mora da, ako ćemo, onda moram da budemo oboje žrtve. Što bi samo jedan, ako želimo da... Da oboje nešto žrtvuju, da je jedna i druga strana nešto žrtvuju. Ja opet kažem, gutamo. Znaš ono, kad je moraš nekad da prećutiš, nekad moraš da progutaš i tako to. Moment kada ono, da li vi, Pero Periću i Dragana Dragana, pristajete, znaš ono, da, da, ljubavi moja, daj prsten, krk, izvoli, aha, volimo se. Šta potpisuješ? Šta ti tog momenta potpisuješ? Ti si znala. Pre nego da si ušla u vezu sa nekim, to je moje mišljenje, ne moram da budem u pravu. Valjda, ja tako sam neko iskustvo doživao, video. Znači, šta? Potpisuješ da ulaziš. Dobro, znaš ono, i u dobro, i u zlu, ja bit ću tu, i to, razumeš ono? I sad ti potpisuješ, ulaziš. Okej, nisi ti dužna da neko tvoj život uništava, da ga razumeš. Čak, niko nije dužan da trpi to nešto. Ali tog momenta ti kad potpisuješ, ti si znao. Imao si vremena da pripremiš teren. Za ulazak u bilo kakvu vezu, da će da bude brak, neće da bude brak. Tvoja supruga je znala kojim se ti poslom baviš i u kom će... Pa ne samo tako je. Ne može ona keca. Sad imamo ovaj telefon.
Alo, jao, što si lepa, vidi, a? A, čekaj, čekaj. Jao, dobro, kad se vidimo? Sutra, može, važi. E, da, i ono, posle, kao gde ste se upoznali, pa na Instagramu, na Facebooku, a, dobro si, zgodno si, idemo, i to postaje, i tu se mnogi sada venčavaju, vežu se, i taj TikTok, i taj komunikacija je smešna kao bioskop. I naravno da će da puca. Ali ti ono vreme nismo imali ovo. Upoznate se, odete, prošetate, upoznaješ. Zato postoji priprema terena. Da bi sa nekim, mora da šetate, patike menjate, pojedete klopicu. To traje vreme. Vreme je najbolji pokazatelj. Da li si spremna da uđeš sa nekim u ozbiljnu priču, a pogotovo da uđeš u brak, koja je najozbiljna obaveza. I tekako to menja sve. Upravo menja sve. Nisi više ono, sad si ovo. E, i onda kasnije dođe, joj, zašto smo se... Pa to je taj teren. I onda kažu, pa ne znam, kvrcnulo mi nešto u glavi, pa sad više to nije kao na početku. Pa svaki početak je lep. A misliš da se danas parovi ne poznaju toliko dobro pre stupanja u brak? Današnje vreme, da. Danas, koliko si puta čuo da se neko oženio, upoznali su se preko društvenih mreža i onda su neko si oženio, neko si razveo zbog tih društvenih mreža. Što je stvarno danas tako, to je normalno. Da. Mislim, normalno. Za mene nije normalno, ali ako smo, mislim, u ovom smo vremenu, šta ću, prilagođujemo se sredini, u ovom dobu, ovom novom vremenu, i tako je. A to ranije tako nije bilo. Kada si ti vidio nekog na ulici u parkiću, babu i dedu, recimo, ja sam retko da vidiš, da sedno ono i kažeš, jao, izvinite, što, danas je uspeh ostati, mislim, vi ste pobednik, ostati u braku i pogotovo u vezi. Ali da ostaneš, znaš šta znači da ostaneš u vezi? To ne možeš, baka, deka, pa sede, grle se, ono, dočekali su starost. I vidiš, to ne možeš da vidiš, to nema. Koga god danas pitaš, ili su razvedeni, raskantani, deca su ostavljena i to je to. Mnogo toga ima. Zato i nastala pesma Kuda ću sada. Ja sam to jako teško doživeo, da više nisam znao tada, u tom momentu, šta da radim, gde da idem, jer sam teško podneo taj razvod. Jer je Anđela bila, čerkica moja bila tada, mala beba, i ja više neću imati taj kutak. Šta sada radim? Znaš ono, mislio sam da mi se ruši planeta. I ovaj, i igrom slučaja se našao tako jedan tekstopisac, tu doveo ga je Gagi, Funky G, kaže, i on sedi tako, kao mi sad ovako. Ja kažem, viš u sliku na zidu, kaže, da, to je slika sa mog venčanja. Ovaj, više nismo zajedno, razveo sam se. Pa kako, što ja kažem, pa eto, bili 4 godine zajedno, nismo više zajedno. Bio sam u Beču, ima Možiljak jedan ovde, ne znam da može se vidi, evo ga tu. Čaša ovako ova bila, ja roknem ono, čuo sam tad prvi put 2000. prve pesmu Džeja, Utešna nagrada. I nešto baš i nije bilo utešno, tako da sam roknuo flaši i čašu ovde. I imam taj Ožiljak i, ovaj, i sve to povezano. I tako je nastala pesma, gde sada idem, kuda da idem, njeni roditelji, moji roditelji. I kad sam to ispričao čoveku, onda smo seli zajedno i tako je nastala pesma Kuda ću sada, ova balada koju sam ja na neki način uspeo godinama stajala u fioci i otpeo sam je ne razmišljajući da će to da bude Be Free i Olovna ruka i Mrak. Ne, jednostavno sam teo svoj život da jednostavno ubacim u tu pesmu i da dobije fotografiju. I eto, mislim da sam pogodio pravo vreme, baš zbog ovog vremena što se mnogi razvade, što mnogo puca veza. E, si ti generalno zadovoljni kako je pesma prošla? Jesam. Kako da ne? Ne, jesam. Ono je skoro. Nema 2 dana koliko je... Mislim da je danas 3. dan. A planiraš možda i neki album sad nakon... Ne, sada ću raditi... Ja moram i ovo da kažem, da radim pesme, radim više iz hobija. Ne radim namenski ono kao nekada. Mi smo radili mnogo više drugačije pesme da bi išli po diskotekama, klubovima, jer je to tako bilo. Sada radim pesme više iz hobija i radim nešto privatno s nekim prijateljima, drugarima mojim i... I nije mi ovo prioritet i na prvom mjestu što mi donosi posao i tako. Sad iz čiste ljubavi. Radim da iz ljubavi. Mislim da sam to radio od uvek. Sve moje pesme, sve ono što sam ja radio sam uvek iz ljubavi. Stvarno iz ljubavi, tako je uvek bilo i tako će biti. Volim to da radim, volim da jednostavno to je moj život. Muzika je nešto posebno u meni i zbog toga sam srećan što još uvek, jako imam 52 godine, osjećam se stvarno zdravstveno, nemam gde da kucam. Zdravstveno, ovaj, nema drva, nema ništa, ali dobro. Zdravstveno se dobro osjećam, stvarno nemam nikakve te gobe. Mogu da trčim, da treniram, da džuskam. Malo sam se gojao, šta ću? Krkam, dobro, jedem, žena sprema ručak, dobro. Mislim, za sad je dobro, ali neću se nikad razvesti. To da znate, pošto kažu oni nikad ne reci nikad. Zašto sam to rekao? Zato što...
kako da kažem, Charlie Chaplin se ženio koliko puta? Ne, 18-19 puta se Charlie Chaplin ženio. Koliko deci ima sa tim ženama? I ja sam to nešto googlao, čitao, tražio, gledao, rekao sam, nema šanse. Neću ko Charlie Chaplin nikako. Ma kakav Charlie, sine, vidi. Charlie Sheen i ostala ekipa, hvala puno, uživajte. Ja, meni je dobro i mislim da je... Pošto ti se danas videlo ovde kod nas u studiju, mogao bi ti malo češće sad iz te ljubavi da izbacuješ pesme, da nam češće dolaziš ovde? Ne, hoću. Što da ne, ja volim, kažem, volim pogotovo te neke balade. Ima još jedna pesma koja se zove Molitva za moju bol. Ne znam zašto sam imao jednog prijatelja koji je jako dobar tekstopisac i onda sam, svi mi imamo signale, nama Bog šalje neke signale, ja tako to vidim. I onda ako ti ne iskoristiš tada u tom momentu, mi ih vidimo ili ih ne vidimo. Kaže oni, kako, zašto se meni stalno ovo dešava? Kako ovaj vidi ga, onaj vidi, a ja ne mogu, ne vidim. Ba, druže, tu je negde, mi ne znamo. Ne znamo, ni ja ne znam kada. Ja ne bih voleo da ti sad nama otkrivaš priču o toj pesmi, nego kad bude izašla pesma, ti dođeš kod nas i onda da pričamo o tom. Jel može? Naravno, može. I mnogo ti hvala što si bio danas ovde kod nas gost. Naravno, uvek. Hvala ti na divnom razgovoru. Naravno, hvala vama, vi ste predivni, svaka čast, hvala svima. Sve najbolje želim publici i vama i ja sam uvek, ovo je jako mi drago što sam danas ovde sa vama. Hvala ti još jednom. Vi, dragi gledalci, slušajte pesmu. A naša Jelena Kukuljica bila je u porodičnom domu Dejana Petrovića. A kako se ona provela i šta je sve Dejan otkrio, gledamo u prilogu koji sledi.